nema dovoljno vremena. Neoprezni fudbaleri Partizana, Vieira je dopatio loptu, udarac ka golu, kakav gol! 2:1 vodi Zvezda, Hugo Vieira, drugi pogodak! 2015. sjajna polusezona, oboreni rekordi, isplatila se borba. Prvo kolo slavimo, pada OFK Beograd. S Metalcem i Radničkim kiksnuli smo odmah. Uporni Voždovac, al dobija ga Zvezda. Sa Čukom preokreti, dobili s 3:1. Pada Radnik i kući protiv Javora. Posle silne bitke Mladost ceh je platila. Pada i Partizan, ko što bila je prognoza. Hugo i Kataj rešavaju sa 3 gola. Jagodina, Pazar, s njima Spartak i Voša. Rad, Borac, Metalac i OFK Beograd. Radnički kući i Voždovac sa 0, a Čukarički od Zvezde 7:2 je puko. Petarda na Radnik, ko Velibor na Šiptare. Mi Svetinju branimo i idemo do titule. Još uvek smo tu, karakter nikad jači. Ko na nas je kreno, redom svi su stali. Plate i problemi nama nisu teško pali. Na korak smo od titule, Zvezdo sad ti gazi. Za grobare smo san, to znaju naša deca. Iz pepela ko Feniks, jači smo se digli. Mi lojalni smo bili, da krenemo u seriju. Da pokrenemo tank i celu mašineriju. Titula je naša, sad meljemo još jače. Nama pobede su lek i za naše navijače. Oboren je rekord, ima Muslina od ranije. Istoriju pišemo i postavljamo standarde. Ponosan budi jer tvoja Zvezda traje. Pašće slavni Bayern, vratit će se dani slave. Pašće Liverpool i Milan, Real, Barca i Roma. Osvojit ćemo opet tu ligu šampiona.